Kažem ti, probudila sam se jutro u 6 sati sa takvim... Sanjala sam kako mi je doktor rekao, džaba ste dolazili, nemamo ni jednu jajnu ćeliju. A to je toliko često. Znaš koliko žene, pa zato što si... Ja rekao. Zato što, mislim, koliko god ti stvarno misliš da kao si cool, naravno da imaš neka očekivanja i bojiš se i sve. I taj tvoj, to što si sanjala je u stvari samo rezultat toga što si potisnula. Da, to je normalno. Opet opekle. Da. Uopšte ne znam ni što ovo radim, u najmanju ruku ko da ću da idem negde, jevati. Pa nemoj da navijaš, bre, što navijaš ko sad? Navi dva pramena i dovoljno. A ne mogu. Volim, ti znaš da ja volim da... Voliš lepo da izgledaš. A nije, znaš što duže će da mi... a slušaj me, molim te, samo ti kažem nešto. Aha. Krajnje je nekorektno i grozno da sedimo dole sa Marinom i da pričamo i da ti buljiš u telefon. Znači, že... Šta je nekorektno? Pričamo sa ženom, zasedimo za stolom, ti čačkaš telefon. To je toliko seljačko. Pa zvao sam onog čovjeka što treba da nas vodi. Ne zanima me. Sedimo... I onda sam shvatio da na telefonu imaš, znaš koliko imaš ikonica? Na ovom starom telefonu imaš jedno... Koga 60 boli, neki aplikacija, onda sam morao da brišem te aplikacije. Slušam sve vreme šta. A ne, briši aplikacije kad si u sobi. Evo te, dole se družimo sa ženom, ti se ponašaš kao asocijalna budala. Evo te. Čak sam učestvo, nisam bio asocijalna. Ma daj, ne znam, stvarno je ružno. A sad, mislim, ozbiljno ti kažem. I onda sam se probudila i mislim se, evo te, budalo, šta se opterećuješ, bit će šta biti mora, mislim, nema... Pa znaš, koliko god ti to kažeš, ti negde, mislim, očekuješ i nadaš se. Prvo, prošlo si sve te hormone i ti hormoni nisu jednostavni, utiču na... Znaš, da je u trenutku su ovako ruke trasne. Pa da, znaš, to je jedna ovako doza hormona koja nije ozbiljna. Ljudi me jako bole. Samo što ima razne klinike, daju mnogo više doze, ovo je naš top. Mi ne želimo da... Where are you, man? Upropastiš. Da, i zato što nećeš dobiti ništa više od toga, a samo će možda te kljukati veze hormonima. Ne. Tako da je ovo doza koja je u stvari ono što bi rekli doktori optimalna, visoka. Dobro, i to što ali, ide ono moj pojem rezultatima da je potrebno. Nije da, da naravno. Ništa, da me ništa maltreti. Ne, on prosto tako da je to. Ajde, to razmisli malo. Kao... Vidi, ona je nama posvetila celo svoje vreme. Znači, vrlo je okej. Okay. Pa nisam, šta sam rekao loše? Dobro. Onda ispoštuj, molim te. Ali možeš da budeš toliko korektan da ispoštuje ženu kad sedimo s njom i pričamo, a ti si u društvu, da ne buljiš u telefon, pa sve i ako ti je dosadno. Znači, sve i ako ti je jako dosadno, ajde, molim te, ispoštuj ženu toliko. Bilo koga, ne samo nju. Pošto to stalno radiš. Šta, telefon diram, a? Da, stalno si u fazonu... A kad mi je sve na telefonu, šta da radim? Današnje vreme je tako. Dobro, Radomire, ja pričam o poštovanju ljudi s kojima sediš. Zajebi telefon! Posle ovoga, kada se uradi ta aspiracija u petak, onda je onda sa zadatka doktora, znači ono što je doktor do transfera, sad je veliki fokus na laboratoriju. Na embriologiju. Na embriologiji, biologiji, to da. Da, zato što od tog trenutka fertilizacije ili oplodnje, koje ćemo koristiti i one MMS i destičke, sve to, i ceo tih 5 dana, tu je u stvari fokus na laboratoriju. Da. I onda će oni tamo da daju sve od sebe. A čekaj, oni kad ja sam gledala to snimak, znači ovako jajna ćelija i on uđe tom nekom tankom, to se zove, to je ICSI metoda. Znači, oni prosto tom metodom mikrofluid, taj koji ćemo da koristimo, izaberu najbolje moguće i najkvalitetnije spermatozoide. Dobro. I time u stvari odmah poveća
ćemo šansu da do oplodnje dođe. Da. Sljedeći korak je upravo to što si ti videla, to da se uzme ta injekcija i ubaci se jajnu prođe ćeliju. Prođe kroz... To je ta ICSI metoda skraćeno. Mm. To znači da se prosto iza, od tih izabranih njegovih, da, najboljih spermatozoida, mi prosto uzmemo i ubacimo direktno u jajnu ćeliju. Samim tim se enormno povećava ta šansa da, da dođe krene, da do se oplodnje. Deli, da se deli. Znači, da. Oplodnja se desi tek kada ta jajna ćelija i spermatozoid počinju da se da, dele. Je, kad se spoje i mi, da li se oplodilo ili ne, to se sve radi u petak. Mm-hmm. Znači, ta direktna, ovaj, ta oplodnja, direktno ubacivanje u tu jajnu ćeliju. Znači, ove sekunde, on iz mene to izvadi, da, onda svoj... Onda uzorak, da, mi to damo do laboratorije, u laboratoriji se to radi. Znači, tamo se vrši ta oplodnja, sve se to radi pod mikroskopom, onda se to ovaj, ubaci, znači, u koliko budeš imala jajnje ćelija, toliko će nam trebati spermatozoida. Jasno. Tih na, dobrih. I onda će ubaciti u laboratoriji, staviti, pošto vi imate taj time lapse, mm-hmm. znači taj monitoring, oni će to ubaciti i čekati do sutra. Sutra je taj prvi dan kada znamo tu fertilizaciju ili oplodnju. I realno rečeno, od tog dana, u stvari, kad budemo znali koliko se oplodilo, od toga kreće taj razvoj ili kako se zove ta produžena kultivacija kada čekamo te blastociste. I to je taj peti dan i svi embrioni koji budu u tom stadiju blastociste, a to je stadijum koji može u laboratoriji sada, ne samo kod nas, nego u svetskim laboratorijama, to su da se dobije. Znači, kada sačekamo blastociste, tad je taj dan embrio transfera, dan D. Ili se vraća u matericu, ili se zamrzava. Aha, jasno. Vrlo često i sasvim normalno je. I zato svi ovo radimo, čekamo ovu kultivaciju, da vidimo, jer ne mora da znači da će svi da budu dobri. Naravno. I to je taj ključ zašto je dobra ta produžena kultivacija, jer tamo u stvari vidimo koji uopšte embrioni imaju šansu da dovedu do trudnoće, a ovi koji nisu došli do bacaju, odmah se bacaju. Njih ni ne oni se, ne. Znači, to je prosto cilj, jer kada se vraća ranije, kada se ne čekaju te blastociste, mi realno rečeno vratimo u matericu, ali nemamo tu informaciju konkretnu, ne znaš da će da ide krajnu, da li je uopšte taj embrion dobar ili ne. Ja, molim, taj i ti isto. Brate, gde god da odemo, sad, na primjer, kod tvojih ili kod mojih, ako sedimo duže od pola sata, ti ćeš igrati one tvoje voćkice, one glupe igrice koje nemaju nikakvog smisla. Znači, uzmeš onu tvoju olovku... To si već rekao hiljadu puta i ja to ne radim već neko vreme. Prema tome, ajde nešto drugo mi, ako možeš spočitavati. I mi ćemo i taj detalj kako to radiš, pa ćeš da vidiš. Drugo, sedimo kod profesora, jesi i tamo drko telefon? Nisam, što bi drko tamo telefon, brate, jer mi bio u džepu, inače da smo sedeli malo duže, izvodio bi ga možda. Šta kažeš? Da smo bili malo duže, možda bi ja izvodio telefon, otko znam. Aha, pa dobro. Šalim se, bre, ljubi. Meni je, u stvari, najbolja fora je ovde što ti kad dođeš, ti imaš kompletan tretman sa našim ljudima, znači pa Jelena i ti, koja je još tu? Adrijana. Nas tri smo. I one se govore srpski, mislim, hrvatski, kako da, god, ajde, balkanske sve jezike govore. Jugoslovenski. Da ti dođeš ovdje, preko gospodin čovjek, te sve smo došli na spremno, nemam nikakav osjećaj da mi nešto... Ne, pa od onog prvog kontakta, da li je sad to telefonskim putem, preko web stranice, kako god, prvi kontakt je odmah je sa nekom od nas kao koordinatorki. Mm-hmm. I sve ostalo, mi u stvari sve te parove vodimo. Mm-hmm. Kažemo šta treba da se ovaj pripremi, koje nalaze trebaju, ako treba da se nešto prevede, objasnimo, pomognemo, a da ne, organizacija dolaska, smeštaja, lekova. Znači, oni prosto od prvog tog trenutka pa sve do kraja, mi smo tu za njih. Znači, mi smo tu da im pomognemo, ali ne samo u ovom organizacijskom smislu medicinskom, nego u ljudskom smislu. Naravno. Jer imali smo bezbroj primjera, mislim, dođu ljudi, par čovjeka boli zub, mislim, šta sad da radimo? Nađete mu zubara. Nađemo mu zubara. Evo, mi se tomo, od prvog momenta imamo osjećaj kao da se znamo... Mi se stvarno trudimo. Zoveš ti nas gde smo odrasli u Ugrinovcima, to ti je... A da, vi ste iz istog... Pozdrav za Ugrinovce. Pozdrav za Ugrinovce. A sedeli smo u kafiću kad sedimo, to je ono casual, mislim, u kafiću svi drndamo telefone.
Kafić je neko kafa, pivo, telefon. Da li sam ja drndala telefon? Da li je Marina koja je sedela sa nama drndala telefon? Pa ne, ali vi ste ta generacija. Znači, nije svi, nego ti. Aj, istina. Bravo si, neću više, eto. Nećeš, moj kurac. To nije sramota, evo ti. By the way, jako sam uzbuđena što imamo ova četiri folikula. To je, ne znam da li si svesna toga koliko je to dobro. Pa vidi, za nekoga ko ima tvoje godine, to vrh. Još žene samo... tvoje godine idu najčešće na donaciju. Znam, ali da ti kažem nešto, samo još da je dobro kvaliteta ja, inače, Elija, da nije ono... Kažu, što je žena imamo... intenzivnija, to je bolji folikul, znaš. Odnosno, ja na ćeliju. Šta si rekao? Kažem, što je žena intenzivnija i, i tako ratoborni. Ja imam neki pramen pozadi da nisam ufrčkala. Evo, vidim, a šta ti s ove strane ovako? Tako, treba da... A onda dobro, sve je okej. Okay. Jel' sve ufrčkano? Ufrčkala si ga, jebala si mu kevoje. Dobro, ispekla sam se već. Stvarno se trudimo, dajmo sve... Osnovna stvar je što ja uvijek pođem od sebe. Kako bi volela kad odem, prvo ova stvar je intimna, teška... Jasne. Žene prođu, u stvari parovi, da ne kažem samo žene, prođu kroz razne torture, neuspeh i tako dalje. I onda prosto se trudiš, ako ništa drugo, da im pružiš sve to što možeš u tom ljudskom smislu i naravno medicinskom, organizacionom. Mm. Ali ako nemaš taj prvi neki tač, ono što je govorio i docent Mardašić, to poverenje, prosto da nekako onda to nije nema dobro. Ništa, i ja uvijek pođem od sebe i kažem, ok, kako bi ja volela kad bi bila u toj situaciji, ne, i znaš, to je to. Hotel onda to ste, je to. Pazi, ovo te, sad ti je na pet koraka. Kao pet koraka si do sale, pet koraka ti si do prijema. I u hotelu čoče imaš sve. Mislim, sobe su male, ovo je sve tako intimno. Ali kompaktno. Ali, brate, meni je soba full. Mislim, soba... Kako je organizovano sve tamo? Da, sve znači... imaš, čoveče. Sve što ti treba imaš. Znači, petak je dan D u smislu vađenja ovih... kako se zove, jajnih ćelija i onda... onda ću verovatno ko zna šta ću onda da sanjam. Zato što onda imamo fazu od pet dana gde od tih jajnih ćelija mora da se desi oplodnja, odnosno da nam se desi... Ej! Ono što si snimala s ovima, ono... Znaš, kad sam ja poslao onaj kadar, tebe sa kolačem snimio. Kada? Ono, za onaj kolač što si snimala. Dobro. Ono što sam ja poslao njima, nisu uopšte kolorisali, jebate. Pa dobro, to je, mislim... A jebate, kako to tako moglo proći? Pa ne znam. Pitaj. Glupost. Znači, u petak, ljubavi, radimo vađanje tih ćelija. Da. I onda u sobi žurka. U kakvoj sobi? Ovde? Kod nas... Erotska soba broj 8. S kakvom ja dolom živim. Viš, ovde je lepa priroda, ptičice, cvrkuću. Pravo mesto za sove Ludlo. I ševe. Samo sove i ševe žuzi moje. Da. Obavezno da... Jebote, zašto nisam ponela ono? Šta sam htela da ti kažem? Spremaj se, idemo u grad. Mm-hmm. Šta mhm? Pa spremit ću se. Sa obučen Batman čarape. E, dve jakne ću da obučem danas. Zašto? Pa zato što će mi biti toplije. E, mogu neki fitness da nađemo do blizine? Pa ćeš da odmoriš. Ne rad, ti zatvoreni su. A ima li negde street workout? Ima, sigurno. Jesi mi spakovala opet za fitness? Imam trenerku. Ne možeš okay. Sad, slušaj, do petka moraš da budeš miran, pod Stano. Kontrolom. Ok, petak moram zgibove negde da radim. Pa radi u sklekove u sobi. A šta imam sa sklekove, moram zgibove da radim. Dobro, ajde, mani. Ne trčim ja, to... Jeste sedam dana će ti sveće da ti popada to Oće, što si nadal. Oće, prvo me korona bila udarila onda, pa sam imao pauzu, a vratio se jače nego ikad. Šta kaže prognoza, kako će bude vreme? Izvini, moram da uzem telefon da pogledam. Izvini što koristim telefon. Da, sad ne budi, mislim, sad me još i zajebava, šta? Kaže 6 stepeni. Dobro, to je okej. Okay. Ovde traje dan do 8, čovječe, pa fin. Da.
Ja, ako budem bila trudna, evo, daće Bog, dragi, ovaj, da će sve biti okej. Prvo ćemo da pevamo i nekoj iza koje zadenemo, molim, da. Molim, lepo. E, onda dolazite u Beograd i ti, i Jelena, mora, da. I moramo da dovedemo ovaj, doktora, da, kako god znamo i umemo. Da, da, hoćemo. Da ga dovedemo i idemo negde u kafanu. Može. Napravit ćemo žurku, znači, onoliku. Je, ali video sam juče neki story kod nekoga na Instagramu kako su u Egiptu, znaš. Dobro. A on u Egiptu, Džani, i peva, i ludilo, i sve. Da, izgleda kao da su svi kidnuli za Egipat. Aha, a onda tamo je kao žurku. Napravili žurku, dobre ljudi, ono, znači, znaš, ko je ludilo. Pa dobro. Znači, da bismo se veselili, moramo da odemo u Egipat. Pa šta mi koji ne možemo da odemo u Egipat onda? Čokara. E, a što mi je neki debil na Instagramu, jesi video? Sam okačila fotku i, ovaj, i napisao, ono, sve, i on napisao, a kao nema se. Tu serem ti se usta odvratna, ona pička ti materina glupava je. Prostačka. Ne, najbolje da sam došla, jako bi volala da nisam morala ovde da dolazim tim povodom, batice. Glupanderu glupi. Ljudi su odvratni. Pa jebote, razumeo bi da je to napisao na story da smo otišli u Egipat da se veselimo uz Đanije. Pa da je to rekao. Najdobro. Ovo su zadnji trza i jajnika i spermića kao i novčanika, brate, da se dobije potomstvo. Brate, još, ono, još štedili smo. A ovo, brate... A da smo stavili story sa Džanijem, bilo bi to, bre, no, Džanino party, bre, idemo, da, lomite da. Ga, vi ste, bre, kraljevi, ljubi vas, brat. Katastrofa. Inače, preporuka je, pošto žena je uvek pod stresom kasnije, da li će biti trudna, čeka betu, ne znam ovo, ono, uvek je preporuka da ne čisti, ne usisava. Ali ja to radim inače. Dobro. Ja shopping je obavezan. Shopping je ovakav shopping, ako može. Bude, ostanem li trudna sa tim tvojim kljakavim spermatozoidima? Znači, moraš. A ne zanima me, prodaj bubreg da mi kupiš ovakav prst. Da prodam bubreg levi ili desni za takav. Koji ti je u boljem stanju na interesu? Pa ja znači, takav prsten, ako budem mogu da kupim ženi, ja sam prečučim iz kurice. Shopping je obaveza, znači samo, molim te, to tako, je sve. Moraš da mi ugađaš, jesi čuo? Mora, yeah. Mora. Jer ona ovde ne možeš sad sve zatvoreno, bez veze. Da, zato može, mislim, bilo. Gde neko putovanje? Ani kasnije. Evo, doputali došli do Praga. Ljudi su idioti. Ma samo neka mi neko, ono... Jok, najbolje sam došla u Prag da se provodim u vreme korone, sve zatvoreno. Brate, neverovatno. Što je dobro ovo je. Stvarno, ljudi svašta sebi daju za pravo, znaš. I to mi ne nervira me, nego mi samo budi, evo, mislim, budi mi poriv da ono, ne znam. A moram da kontrolišem te porive, jer me nervira kada neko me tera da ga naduvavam. Izgleda ja koliko vidim, mamo, muškarac treba u stvari da dođe ovde da da uzorak i u životu vam uopšte ne treba muškarac. Pa realno rečeno, kad da. Malo dobro si pogledao. Znači, u stvari, mislim, ova civilizacija se nastavlja zahvaljujući muškarčevoj desnoj ruci. Kako je? Ali dobro, nije loša ako i čisti, usisava, pomaže. Kuva. To je to. Dobro, evo ja ću da kuvam, ajde, znači, meni kuvanje. Znači, vama treba žena sa mogućnosti da da uzorak sperme. I, glavo ima, Goco, 6 skrivenih simbola u poznatim logotipima. Dobro. FedEx, na primjer, ima u sebi skrivenu strelicu. Da. Tablerone ima skrivenog medveda koji hvata ribu. Gde je to, majkić? Pa, Tablerone? Da. Logo Beats pokazuje slušalice na glavi. Da vidim. E, gle. Vi ste u stvari baš onako par koji se totalno dopunjuje. Od 10 godina smo zajedno. Zamislite da se ne dopunjujemo. Do sad bi već izubijeli. Da sada bi ti... I, oko bi ti iskupalo pa, da. 100 puta. I ti meni zadavio bi me 100 puta do sada. Realno. Ja bi možda u moj logo trebao da sakrijem neke stvari. Sada se zovem odmah ovaj dizajnera, kažem. Da, jer ćeš postati planetarno šta, popularan. A ne, pa možda ću onda postati i ozbiljnija firma, ne ovako štap i kanap.
A šta će se baviš glupostima? Joj, bože, bože. Što ne bi? Spremaj se, treba da idemo. Ajde. Ajde.